sa Markom i ja sam videla i na portalu PinkRS i na zvaničnoj stranici zadruge na Instagramu da je bio jedan moment kada su bili na korak do Poljupca. Marko je to onako vešto izbegao, ali ga je ona opkoračila onako obema nogama. Ajde kod Marka. Misica, zvanična misica Zadruge 6, kao što to doliko je u Šišabari stigla sa krunom na glavi, Anita Stanojlović. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče. Još jednom čestitam na tituli. Hvala. Šta se promenilo od kako si dobila Nesine nagrade i stavila tu krunu na glavu? Kako te gledaju devojke? Pa šta znam, ja sam se ovako sećala i pre krune. I pre krune? Da. Kako su te gledale? Pa šta znam, mislim da isto. Isto ne, u pozitivnom ili negativnom smislu? U pozitivnom smislu. Tako, nisi primetila da je možda neko od njih promenila ponašanje nakon što si dobila ovu titulu, u smislu da je pokazala... Sve su super sad sa mnom, sad. Aha, a nisu pokazale sujetu ili ljubomor? Da, sad nisu. Ne da si ti primetila. A Maja Marinković, mislim, ona je onako pucala samopouzdanje i rekla, pa dobro, neka lepa je devojka i treba da pobedi i tako dalje. Međutim, mnogi komentarišu da je nije baš bilo svejedno, zato što je ona tu glavna i ne znam ja šta, pa je očekivala tu pobedu, ali je nije dobila. Pa ne znam, super, s njom pričali smo danas, sve super, mada ja sam mislila da će stvarno ona i nije mi bilo krivo, baš sam mislila da će ona. Baš sam se iznenadila kad si mi rekla. Ali ti, Marko, mis... To mi je bilo još bolje, ono, da. Marko i ja. Kakvom ste vi odnosu, kakva je to priča? Ej, pa za sad ništa konkretno. Zbog čega? Šta vas koči? Pa ništa, ali... I ko se tu pita, on ili ti? Pa i ja i on. Pa nemam pojma, ima vremena. Ima vremena. Da. Šta njega to izdvaja od ostalih muškaraca u kući? E, pa kulturan je, lep je, baš je vaspitan, tako da... Pre svega je prelep. Tako, vi niste u vezi, ali ja već vidim i primećujem da mu praviš određene ljubomorne scene. Ja njemu? Da, nemoj da se praviš luda. Sineš, tako izbora na mis, za mis izašli ste napolje jednu trenutku, mislim da je bila pauza, i tada si mu rekla, aha, vidim, ispale su ti oči, gde gledaš i tako dalje. Evo, ne sećam se, majke. Ne sećaš se? A možda, šalim se. A za koju to devojku si mu ljubomoricala ili da si primetila da je nešto gleda, ne, da je odmerala? Ne, nije, stvarno. No. Kako nije, to si pričala sineć? Ma ne, ja se šalim. Ti tek dva dana ovde već imaš amneziju. Ma šalim se, ja on ima misicu pored njega. Šta ćemo druga? Da. A da li je neki još momak na tebe bacio oko da mu se ti dopadaš? Ej, pa ne znam, moguće. Imam sa nekim već svađi, tako, ali čula sam da je izjavio da... Mislim da je aludirao na mene da mu se kao sviđam. Ko? Ovaj Brox. Aha. A sa njim sam u svađi, malo pre sam ga polila vodom. Polila si ga vodom. Čekaj, reci mi, šta se to desilo između tebi i Lil Broxa u backstage-u u studiju? Pa ništa. Ja znam jednu verziju priče, pa želim da saznam i drugu. Sad, pre nego što smo ušli ovde, bili smo u kupatilu i on meni kaže, poljubi me. Rekao, što bi te poljubio? Čekaj, on je tebi tražio da ga poljubiš? Da, poljubiš. I kreće ga meni, kao, poljubi me. Rekao, što bi te poljubila? Kao, nećeš? Rekao, ne, sviđa mi se drugim, mislim na Marka. On kaže, sigurno, rekao, jesam. Ja krenem se izađe, to je bilo to. A ja sam čuo verziju priče da si ti krenula na njega i da si ti njega htjela da, ne, da ja poljubiš, sam... ali da ti on nije dozvolio i rekao je polako, vidjet ćemo ako nešto bude u realitiju biće. Ja njega gledam kao siljačinu koja gleda na devojke kao na stvari. Na sistematskom je snimio i napisuje malo kao samo sliku. Sliku ti je zadnicu? Da. Kao malo je samo za slikanje. A šta ti to govori? I pazi, malo je samo za slikanje. Šta to znači? Pa znači da je desiljačna i da je jadan, da... Je li površan? Je li površno? Da. Pa on gleda na tebe, na primjer, nije dao sebi zapravo ni da te upozna, već je... Pa, htio je on već neku priču preko mene tada. Da, on kaže meni, hoći ti kao preko mene. Ne, nisam ja slikala tebe, nego si ti meni, to si objavio da svi vide. Mada mene to nije dotaklo uopšte. Da li si, mislim sad je ovo malo možda neprijatno što ću reći, da li si čula da je on rekao da si ti prva devojka u zadruzi koja će sebi dozvoliti da ima gangbang, tako je rekao? Ma to je budala, traži pažnju. Da li možda postoje neke varnice ili neke
neke stvari, ta neka energija između vas dvoje, pa znaš, čak može da se kaže za neke, ne kažem da je to ovde sada slučaj, ali kada se nešto mnogo svađamo, peckamo, da se provociramo, da zapravo tu ipak postoji nešto drugo. Ma ne, ja ne obraćam pažnju na njega, nego ja stanem sa nekim da pričam, on priđe i kaže imate još 5 minuta da vidite da je ono glupo kao ima su... Što misli za tebe da si glupo? Nemam pojma, kao dobila je svu lepotu, ali u glavi ništa. Rekao, ti nemaš ni u glavi, ni u gaćima. I on se uredi. Pa ja bar imam nešto, ti nemaš ništa. Pa šta i da mu kažeš. A šta se dešava sa tobom i s Ivanom Dragić? Ništa, baš smo super. Pa super, znam da ste bili super i u backstage. Baš, drugarski sve. Samo drugarski? Da, da, da. Je li to sigurno? Da, da, što sa moje strane, da. Baš on navija za meni Marka. Da. Maja Marinković provodi vreme, dosta vremena sa Urošem Ćertićem, ali vidimo sada, pa možda od sinoćnjeg izbora, sve više i sa Emilom. Tebi to čudno? Emil iz Bugarske. Pa je, malo pre su dogovarali svadbu. Svadbu? Stvarno, šta kažu? Jel ideš, jel si pozvana? Pa valjda, trebalo bi. Dogovaraju se koliko će dan da traje. I tako. Da. I evo za kraj da te pitam, ko u kući emituje negativnu energiju? I ko ne može očima da te gleda? Ko ne može očima da me gleda? Pa šta znam, negativnu energiju? Pa mislim da najviše prave Jelena i Uroš. Možda Ivan. Na čiji si to strani? Pa, inače nisam iskreno. Juče dobili smo jogurt i tako neke sitnice i oni su uzeli polivali se time jer nemamo šta da jedemo. Mi smo, ja i Marko smo sve stavili, sve našli na sto da svi služe. I da, svaka čast, to, mislim, to ste možda sad uradili zato što ste neiskusni i zato što su neki prvi dani, ali obično u zadruzi, pa ne, sve se to mislim, ušteka, svako za sebe, pa daš možda najboljoj drugarici ili drugu, ali vi ste stvarno bravo, bravo na tome, podelili se svi. Zato što glupi da mi jedemo, drugi gledaju, svi su gladni. I na kraju su uzeli jogurt i polivali se. Mislim, bolje da se to pojede kad već nemamo. Trebamo da štedimo i da čuvamo. Oni su se polivali, to mi je baš iznerviralo onako. Tako da mislim da oni najveći haos prave. Dobro, hvala ti. Hvala ti, Anita, na ovom razgovoru. Vidjet ćemo sa kim ćeš i o čemu razgovarati idućih dana. Zna se. Zna se sa Markom. Sa Markom. Dobro, nisi više negde češkaš nego što pričaš. Je li se dešava nešto ispod pokrivača? Pa ne, nismo se ni poljubili. Ništa, ništa, čekamo. A što? Jel ti očekuješ zapravo njega, taj prvi korak i poljubac? Pa on je muško. Ili si ti jedna, pa jeste muško. Ali na kraju što mi dođe, ne mogu više na kraju će i ja. Ali ti mi deluješ kao opasna zavodnica, u smislu mlada devojka koja ima petlju. I kada joj se muškara sviđa, zna možda i da preuzme inicijativu i da mu to pokaže. Da, nego mislim da smo tek počeli, 2 dana je prošlo, ima vremena. Ali na kraju će... Da smo tek počeli, a šta ste počeli? Pa to, postali smo malo bliži. Mada mi smo se čuli pre... Pre nego što smo ušli, tako da još malo. Još malo, dobro, bit ćemo strpljivi. Hvala ti mnogo na razgovoru, vraćamo se u studiju. To je to.